Ja sam uglavnom u celom životu u toj nekoj, ajde da kažem, autorskoj ekipi, uvek nešto ja smišljam. I onda sam bio veliku trebu i čudio sam se Jugu kako je uspio da vidi da ću imati hrabrosti i da ću da mu odradim taj posao koji sam odradio. Ozbiljno sam shvatio, ozbiljno sam vratio. Nije mi bilo lako. Ja sam iz Beograda sa dosta tvrdogovornom radnjom, ali pomogao mi je lektor, našao sam se i gledao sam uspio da ugledaju da bude. Pošto sam profesionalno bradu godinu dana, nisam hteo da se lepi, ne, jer sam znao da treba da se davim, ali ta scena je ispala jer je prejaka bila, ne bi trpeo ovaj film. Hoću da kažem nešto drugo, desila se jedna lepa bajka, desila se jedna lepa priča i dobro je dok imamo ljude misalne, pametne, pre sve bih htio da pohvalim scenariste, znači čak i celu tu organizaciju i kada dobro scenarijo dođu majstorske ruke rediteljske, onda kada reditelj odabere ovako divne glumce, onda to ispadne ovako kako je ispalo. Nadam se da je lepo, vidim i ja, ljudima je dopadljivo i prepoznali su. Što je najdivnije i što je najlepše, ipak je ovaj film pokazao jednu našu lepotu u svim segmentima, i u scenografskim, kostimografskim, pa čak i u ovoj prelepoj našoj mladosti. Ja mislim da je to biser ovih mladih glumica i ovih glumaca. I mislim da će ovaj film da ima jedno lepo trajanje i da će ljudima da bude lepo i da će da izlaze sa nekom katarzom posle ovakvog filma.